Da, najavili smo našeg narednog gosta, on nije prvi put u emisiji za Beograd, ali ovo su svakako dani kada se treba podsjetiti na dobra dela i kada se treba podsjetiti na hrabre ljude. A zapravo kako su izgledali ovi dani tu negde na rekama oko nas i kako da budemo u narednoj godini, odnosno 2016. u kojoj smo već ušli mnogo bolji ljudi i da razumemo jedni druge, pričamo sa Renatom Grbićem. Dobrodošao. Dobar dan, poštovanje, evo da čestitam svim gledaocima Novu godinu i Božić i ove božićne praznike i da što kažu praštamo jedan drugom, da se volimo, da se poštujemo, da budemo ljudi, ono što je najbitnije, ako zatreba nekom i da pomognemo, mislim da je ljudski i da je to stvarno velika stvar ako imate na nekoga da se oslonite. Kako reaguješ kada ti ljudi kažu da si junak zbog toga što si spasio mnoge živote? Pa onako, mislim, ja sam više to sad i navikao, tako da meni ono, zahvalim se, normalno lepo prija u svakom slučaju, ali smatram da sam običan čovjek kao i svi, jedino što sam se uvek našao tamo gde treba na pravo mesto i tim ljudima možda podario je taj drugi život ukoliko znaju da ga cene. Koliko cenimo svoje živote? Dobar šlagvort za pitanje. Pa zavisi kako ko, mi smo svi različiti. Imaš susrete sa ljudima u okviru ugostiteljskog objekta koji držiš, imaš susrete sa ljudima na reci. Šta bi rekao? Imaš susrete sa nekim drugim ljudima? Pa, u principu, oni koji dolaze u restoran, oni su nasmejani, veseli i gledaju... Ili dođu s nekom mukom da pevaju i plaću. Da, gledaju život taj drugim očima. Ljudi koji se odluče na taj suicid, na taj skok, oni sigurno gledaju mračno na život. Sigurno iz nekih razloga, većinom imaju zdravstvenih problema, ali kažem opet, porodica, prijatelji su vrlo važan faktor kod tih ljudi, to sam slušao od psihologa, a i razmišljam toliko trezveno da ukoliko neko ima problem, a niko ne obrati pažnju na to, da znači da je velika mogućnost da će neko da napravi nešto, znači da prepoznaju problem kod tog čoveka, razgovor i razgovor i samo razgovor, da mislim da mogu dosta toga da učine. Lepa reč, a kad čovek ostane sam, većinom tih ljudi je rekla, odbačeni smo od porodice, od društva, kao... Nemaju nikoga. Sam i šta ću ovde, kao... Imam porodicu, imam sve, ali kao... Sam sam. I ne preostaje mi ništa drugo nego da izvršim to samoubistvo ili taj skok sa mosta, pričam o sebi. A kad to neko prepozna, pa priča, pa ajmo lepim stvarima, pa to već onda ide drugim tokom. Je li se dešavalo da u kafani svojoj za stolom vidiš neke ljude koji su tako nezadovoljni i gledaju u pod, da pričaš možda nekom, s nekim razgovaraš? Pa hvala Bogu, u ovom restoranu nisam. Svi dolaze veseli, to je dobro. Pa oni su svi nam veseli, ali dosta gostiju koji dođu pričaju sa mnom, su gledali, slušali nešto meni i pa pričamo i uvek pitaju, pa kakvi si ti ljudi, pa da li sa njima ima kontakta, kad ih vadi, šta, kako, i zainteresovani su baš za tu temu i svi on kao, mislim, toliko volimo kao svi živote da ne bi nikad uradio to sa sobom. Da. Koliko godina unazad paziš Beograđane ili ljude koji prolaze kroz ovaj grad, da imaju neki problem i, nažalost, odluče se da reše na takav tragičan način? Pa, bukvalno, ja sam od detinjstva na reci, ali to toliko nije bilo taj suicid učestao kao što je sad u nekih zadnjih 10-15 godina. Ili se možda o tome nije pričalo u ono vreme, možda to nisu želili da prikažu, da postoje ti ljudi, a sad kad je ovo sve otvoreno, kad se priča o svemu, kad se piše o svemu, bačen je akcenat na taj problem suicida i to je lepo da ti ljudi obrate pažnju na te ljude, da stvarno, što kažem, ta topla reč i neko druženje i pomoć tim ljudima treba uvek pružiti. Pa evo šta znam, ja imam 15-16 godina od kada to počinjem da radim sa bratom sam ili ko je sa mnom tog trenutka u čamcu, eto toliko vremena, ali bukvalno, ja kažem, i alasi pravi, oni alasi koji smo 24 sata. Ja sam jutros bio na vodi i juče za Božić sam bio u lokalu dok nisam otišao posle na neku večeru porodičnu, ali izađem na terasu, pogledam, oslušnem ono s mosta, jer voda prenosi zvuke i bukvalno uvek nešto vuče da
Da odem dole, čisto da prošetam, za svaki slučaj. Ne daj Bože ako nešto zatreba. Malo pre nego što smo se uključili uživo u program, pričali smo o tome kako ovi vremenski uslovi nikako ne pogoduju, dakle sada čak ni spašavanju, s obzirom da je voda nevjerojatno hladna i teže je i doći do mosta, je li tako? Pa da, evo pre neki dan slučaj jedne žene, košava je duvala mi obično ribar i izvučemo čamce te, jer su veliki talas i potapanje čamca ili nas koji smo na vodi je neminovna. Voda je 2 stepena i dečko mi se jedan javio, u konobu, u restoran je pozvao, nije imao moj mobilni i konobar mi je donao telefon i kaže, ja se izvinjam, čuo sam za vas da spašavate do... Kaže, evo imao sam danas neki nesretan slučaj da je moja tetka došla na Pančevački most. Kaže, videli, policija je videla i dok su ljudi napravili taj krug oko mosta da dođu u traku prema Beogradu, ona je ostavila torbu i skočila je. Tako da, eto, nažalost, da je bio lep dan, mislim da je dan samo bio bez vetra, mi bi bili na vodi, eto, sigurno bi imala sreće da je spasimo, ali, nažalost, ni ne plove, ni brodovi. Slaba je i plovidba, ljudi nisu na reci jer je i hladno i ta košava je duvala već par dana, tako da... Jesu li se praznici pokazali kao vreme kada često dođe do različitih promjena u ljudima, dakle upravo ljudi koji nemaju porodicu ili pak nisu u dobrim odnosima mogu biti baš iziritirani u tom periodu? Jesi primetio to kao pojavu ili ne? Pa u principu i danas smo nešto u restoranu pričali, nešto baš o toj pojavi tih praznika, da bukvalno ti ljudi za praznike koji su sami onda ispoljavaju i iskreni su dosta u nekim rečima da su u problemu i da žele da im neko nešto oprosti, da su uvidjeli možda da su pogrešili i da treba krenuti dalje i mislim da ti praznici... I ne izazivaju toliko, jel? Ne, toliko, jer većinom, ja gledam juče na toj večeri porodičnoj, bili su i neki prijatelji iz Moskve, moskovska televizija koja radi neki marketing o ugostiteljstvu, tako bukvalno promocije Beograda. Koliko su to veseli ljudi, znači na srpskom Vidovdan peva čovek, molitvu pred večeru, božićnu, pozitivni, veseli, pesma, muzika. Tako da ti božićni praznici više spajaju ljude da se druže i da pričaju o svemu, a nažalost oni koji nemaju porodicu, koji su sami, koji su ostavljeni, onda oni već razmišljaju o nekim drugim stvarima i možda se kaju što nisu zadržali sve to i što nemaju ono što bi trebali da imaju, baš tu porodicu koja je veliki inicijator da idemo pravim putem i da se borimo za život. Šta si poželao sebi u novoj godini, odnosno na Božić? Dakle, mnogim ljudima pomažeš da se vrate na pravi put, ali šta je ono što u narednoj godini bi mogao da promeniš u svom životu? Ima li takve stvari? Razmišljaš li na taj način? Pa ja, bukvalno, pored svake crkve kad prođem u Beogradu se prekrstim i uvek isto kaže stvar ono da smo živi, zdravi, da se volimo, da pomislim na moja unuka 2, koji su već jedan 6 godina, Vanja, Mateja 3, da mi porastu, da mi budu pravi junaci, da se ponose onim što deda njihov radi, da mogu da čuju samo reći hvale, da se volimo, da jedan drugog pazimo, da jedan drugom pomažemo i da ne bude ovih ružnih ratova i svega ovog što nam se dešava, da ovo čovečanstvo stvarno treba da živi onako kako zaslužuje, da budemo ljudi, što bi se rekao. Da. Pomenuli smo praštanje, pomenuli smo porodicu kao bitan deo našeg dobrog osjećanja. Šta bi rekao ljudima koji u ovom trenutku ne mogu da oproste? Najčešće neke porodične stvari, upravo koje nakon izvesnog vremena se čine kao veoma smešne, ali u tom trenutku smo vrlo ljuti. Kako da oprostimo jedni drugima? Pa šta znam, ja sam isto imao, mislim, ja sam čovek, tako da imao sam ja nekih situacija da te tvoj nekad povredi, ali kažeš opet... Ujede, što bi rekli. Da, opet kažeš tvoje, šta da radimo, mislim, možda nije razmislio na pravi način, možda nije sagledao da trebamo stvarno da jedan drugom oprostimo, jer ovaj život je kratak. I šta, mislim, prolazi sutra da se gledamo preko ramena ili da ne govorimo,
ružna je stvar. Trebamo da jedan drugom stvarno opraštamo, jer život je kratak, sve to brzo prolazi, a trebamo da damo jednu pravu sliku ovim našim potomcima, ovoj deci što su iza nas, da oni sutra jednom drugom opraštaju. Ako vide od nas starijih da smo mi ovakvi, onda će sutra kaže, pa moj tata ili deda ili nije govorio sa bratom, sa sestrom, mislim, neću ni ja što. Prepisivanje, što kažu. Upravo tako, ako vide od nas nešto lepo, ja mislim da će i oni sutra prašati kao i mi. Renato, pre završetka ovog razgovora, koji je bio rekord u prethodnoj godini što se tiče kilaža ulovljene ribe? Pa šta, i prošle godine stvarno sa somovinom, što se tiče somovine, bilo je perfektna. Nisu nešto bili veliki kapitalci, 35 kila, 40, 20, tako da nisam imao prošle godine nekog velikog baš onog. A inače taj najveći, najteže? 82 kila, 2 metra i 20, stric imao 101 u familiji, moj pokojni otac 72, braća 70, 60, 50, tako da ja sam iza strica odmah. Sa 82, s 301. Znači bilo je i 101 kilo. Strić imao 101 kilo. Za ne poverovati. Hvala puno, Renato, hvala što brineš o Beograđanima i ljudima koji imaju probleme i tu smo i dalje da širimo te dobre priče i da pomognemo svima nama. Hvala i vama što uopšte postoji ovakva tema i trebalo bi više da se priča o tim ljudima i da pomažemo jedan drugom. Svakako.